Dobar dan, molim jednu kartu za mene i za moje fino dijete. 20 eura. 20 eura, jel? Ma može, nije problem. Samo daj mi reci da se hrana kupio u odjel tamo. Jedna karta za mene i za moje dijete. 20 eura. Što? 20 eura? Jesi ti normalno žensko gledalo? Normalno? Pa to je kilo jantina. Haj sine ustan, hajde, a nije tem ništa bilo, hajde babina zlata, hajde ustan polako, hajde. A još si ti igraš, da, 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 Te rekao da polako voziš, jesam te rekao, šta radiš tu? Joj, sad ću te ubiti, joj! To nije patno! Pa šta sam ja kriv, nisam mnogo ništa! Vidiš šta znam, kao što sam učio? Joj, svaka čast, sine, svaka čast! Joj, zlatno babino! A nemoj toliko skakat, magara jedno! Okrijećet se želudac, bok ti dao! Haj, silaz u druzgu, silaz! Joj, papo, ja malo udario. Izvini. Nema veze, sine, samo de, malo više pazi. Skupo je to, de, polako, boz, volite, babo, srce moje drago. Babu, ja sam izgleda nešto pokvario, izvin, nisam namjerno, bokan. Konju, jedan, šuj, ista si matka, vozi, ne gleda ništa. Ali hajde, babo, to se platio, sam ti.